Biti žirant u današnje vreme veliki je rizik. U vremenima kada se preko noći gube radna mesta i ostaje bez prihoda koji osiguravaju osnovnu egzistenciju i pored najbolje volje i savesti korisnika kredita da izmiri svoje obaveze prema banci, neretko ova obaveza padne na teret žiranta. Naše sugrađane smo pitali da li bi svom prijatelju ili kolegi bili žirant. U današnje vremene nema sigurnosti. A ljudi su postali vrlo nezgodni, daju se kao prijatelji, pa kad treba da plati, onda se izgubi. Ne bi ja bio jedini sučaj u tom sučaju, bilo ih i vi i bići ću. Znači, to je jedino gde bi odustao. Nikome. Pa zato što je to jako rizično i mislim da više nema pravog ni prijateljstva, ni... Sve je to jako veliki rizik u stvari. Ne, u nikoga više. Ni u državu našu. Ne. Pa ja zato što sam jednom prošao nezgodno pozivio. Ne. Zbog čega? E, u ovo vreme sigurno ne. Nemate poverenja u prijatelju? Nemam, samo sebe. Samo sebe? To bi preporučila niko to da ne ceni. Ne. Ne. A ranije? No, ranije je bilo malo još karaktera, sad nema nikako, ni obraza, ni karaktera. Odluka da garantujete da će neko otplatiti svoj kredit je vrlo ozbiljna odluka. Bez obzira na to koliko je osoba odgovorna u otplati kredita, nekada stvari jednostavno krenu naopako. Kada odlučujete da budete nečiji žirant, trebalo bi da tome pristupite sa istom ozbiljnošću kao da sami uzimate taj kredit. Kada sve uzmete u obzir, ozbiljno razmislite da li možete da budete žirant ili bi to za vas predstavljalo neprihvatljiv rizik.